Aktuelno u oktobru, oktobar je mjesec starih, a vi ste aktivne bez obzira i na taj datum, ne, je tako, i na godine, je li tako? E, to je to. I upravo iz tog razloga ste naše gošće ovoga jutra, jer ste nedavno u Knjaževcu osvojile brojne diplome, nagrade, je tako, učestvovali ste na raznim sportskim takmičenjima. Da. Pa evo da čujemo o kakvom to skupu je bilo reči. Pa bilo je odlično, mi smo imali tu solo pevanje, grupa pevača, imali smo duet, imali smo literaran rad pročitano i gospođa Lidija Ericitaciju koja je osvojila tu, a mi smo grupa pevača osvojili treće mjesto. A nije nama samo to, mi svuda učestvujemo, to nam je taj, godišnji jednom, a imamo mi invalidi rada. Te invalide rada, tako je nazvano, te invalide rada postoje još od 34. godine. Ali unazad već i sami mi znamo da sve manje, mi više nemamo invalide. To sve, el je penzioner, el nema. E to što je ostalo nešto, mi prihvatamo bilo ko da dođe da su člani. Imamo i preko 100 članova. Ne mora da bude invalid. Da, ne mora. Preko 100 članova. Ali negde oko 50-ak su sigurno aktivni koji su. A imamo i 4 sportske manifestacije koje su u okrugu Bora, tu se učestvuje Majdanpek, Bor, Kladov i Negotin. Tu imamo kuglu bacanje, šah i pikado. Tu smo uvek, bez nagrade nismo došli, nikad. Makar prva, treća, druga, uvek imamo nagrade. To smo. Drugo, šta da vam kažem? Pa evo, ove diplome na našem stolu, zaista prepunjen sto, toliko ste nagrada osvojile. Da se ne hvalimo, ali eto, ipak ima. Ali zapravo to vaše učešće i ta aktivnost koju vi imate i volja i želja, upravo urodi ovakvim plodom. Da, jeste. Ovo je još malo. Pa tu smo u proseku, da uzmete, mi nema... Ovo je sad najsvežije, je li tako? Mi od 70 godine nema mlađe u proseku, da se uzme. Nema. I to je ono što vas održava, je li tako? Održava nas, volimo da idemo, volimo da putujemo, mi se trudimo koliko možemo, sve to da se održimo, idemo se, družimo se, mislim, nema to. Evo imamo od avgust meseca, svaki mesec mi imamo, dolaze nam sestre da proveravaju, mislim, pritisak i krvni, i šećer u krvi. Bila nam je Ceca Šuput, anemije, ona njenu stručnost, mislim, isto smo imali predavanje. Evo danas popodne imamo, dolazili nam ginekolog Jelena, doktorka. I uvek imamo po nekog takvog aktivnosti, mislim, dovodimo, imamo ljudi da bi se skupili, da vidimo da šta imamo, da se organizuju, da čuju i bolesti i zdravlje, nije važno šta je, važno da se ipak skupimo, da nas ima. Ima nas puno, to da vam, da kažem, izvolite, dođite da bi videli to, ne možete dokazati. Drugo, imamo organizaciju. Uvijek je vesela atmosfera. Uvijek je veselo. Imamo rođendani svaki 3 meseca. I to se održava u kafanama, idemo i to i sve. I svaki je onaj slavljenik dobio poklon. Pa nije važno šta je koliko, u našoj mogućnosti koliko je, svaki je dobio. Svaki je dobio poklon. To su lepe zaista aktivnosti. Lidija, kako ste, evo da još jednom rezimiramo, taj Knjaževac je bio domaćin, je li tako? Znate šta, od 8 gradova Timočke krajine svake godine u oktobru je jedan grad domaćin. Odlučuje se u Kladovu svakog marta u godini. Ove godine je Knjaževac bio, a Bor je bio prošle godine u ime Saveza penzionera, a invalidi su bili domaćini 14. godine. Moram da vam kažem da ovo je bio 19. susret. 19. susret kulturnih dešavanja. Što kaže Đurđa, imamo i sportska takmičenja. To su posebno sa danom majskih susreta, gde se susreću penzioneri po želji svih 8 gradova Timočke krajine, dok ovo je nešto na nivou takmičenja i recimo ovaj put smo imali 12 ekipa, a 8 gradova. Znači da u nekom gradu imamo i invalide i savez penzionera, a neki nemaju. No, invalidi su malo skrenuti ove godine sa puta, pravog puta, nije nam pravo, vrlo nas je malo bilo, samo 4 grada sa invalidima, ali smo značajno nešto osvojili. Ovo što Đurđa kaže, mi imamo 7 kategorija se takmiče. Šta imate u vašem društvu? Mi lično smo bili sa 5 kategorija. Od tih 5 kategorija u kulturnom dešavanju, grupa pevača Mali hor, dueti, solo,
literalni rad i recitacija. Osvojili smo dve nagrade. Mislim da smo zadovoljni. Ove dve su treće, to je grupa pevača i ovaj, jedna prelepa recitacija, mada je ona zaslužila prvo, ali da vam kažem nešto, knjaževac i domaćin moraju osvetiti sebi. Recimo Jean Prevera, kad kažete seci se Barbara, kiša je lila nad Brestom onog dana. Evo, to je ta pesma koja je... Tom ste se pesmom zapravo predstavili. Predstavili. Da. A pevanje, koju smo pesmu imali? Dođi dragi. Da. Jako lepo, imali smo i tercu u ovome malome horu. Zaista smo, samo nemamo folklor, to nismo mogli, i starogradske. To su još dve kombinacije. I zato je ove godine knjaževac bio pun pogodak. No, imamo jedan drugi problem. Nas je bilo ukupno 8 takmičara i 2 predstavnika našeg kluba. Nismo u mogućnosti više, zato što mi nemamo dodatak ni države, jer mi smo ogranak Saveza invalida penzionera Srbije, čiji je predsjednik Cekić, gospodin Cekić, a kod nas je predsjednik Bojan Šuput. Tako da mi nemamo nikakve dodatke, jedino što nešto malo imamo članarine i od Dunava osiguranje. To je sve što imamo i snalazimo se i nije prošao ni jedan grad, ni jedno takmičenje. Bilo sportsko sada, to smo zaboravili u novembru, imamo sada zadnji grad u kome se održava sportsko takmičenje u tim disciplinama koje je Đurđa nabrojila, to je Negotin. Bor je već završio, Kladovo je završio i Majdanpek. Sad je Negotin i nadamo se da ćemo i tamo nešto osvojiti u tim disciplinama. A mi pionirke smo ovako aktivne u pikadu. U pikadu smo, a ona je mnogo jaka u pikadu. Da vam kažem, ako ovaj puta ne osvojimo prvo mesto, onda nismo ništa. Nema veze, nismo živi zdravi da se družimo, jer najvažnije. Sada, ko i šta osvoji, Bože mili. Da, bitno je učestvovati, je li tako? To je neki moto kojim se i danas rukovodimo. Pomenuli ste da nema mlađih od 70 godina. Ima, ona je mlađa. Ona je mlađa, jel? Pa nisam, ali u prosjeku kad uzmeš ako ima neka 66-7, a neka je prešla 70, to je... Ja sam najmlađa, ja sam najmlađa. Nemamo šta da računamo. Da, jel vi onda, to znači da su vrata otvorena... Vrata su otvorena svakome. Svakome, ne pitamo. To članarina nam je minimalna, 300 dinara je godišnje. Od te šta može da se, mislim, ali eto da imamo ljudi, nije važno da nas ima što više, da se družimo, da bi skupili se tu. Ima neki put, skupimo se, imamo sastanci, pa pričamo se i o prostoriju, nismo rekli. Prostoriju imamo u Samcu. Ko želi da dođe. Zatim održavamo razna predavanja, lekara, književnika i tako dalje. A 8. mart, Dan žena, je poseban sa izlužbama kada i vaša kuća dođe. Imamo ručni radovi prinešeno, to sve mislim ima da se dođe. Da. Gospodin dolazi i slikao i gledao i to ovako. To sada znači da vi praktično jeste penzioneri, ali nađete vremena... Živimo punom parom. Jel' tako? Punom parom. I da izradite po koji ručni rad i da uvežbate sve. Sve to izložimo na izložbi. Da. Ali vam nismo i to rekli, da smo mi prijatelji kao, to je organizacija, opštinska organizacija invalida rada je prijatelj i sa trećom, znate, Bor ima tri organizacije penzionerske. To je Savez penzionera invalida i Gerontološko. Izuzetno smo s njima dobri, koristimo prostorije i oni naše i mi njihove, a isto tako smo prijatelji i sa vašom kućom. I uvek ste rado viđeni gosti. Uvek ste nam došli u susret, što bi mu željeli da to i dalje ostali. Što nemam problema sa svih penzioneri koji su i starački i sve mi se jako lepo družimo. Mislim, nemao nikakvi problema. Posjetili smo starački dom. Da. Tako da je to sve sa naše strane. Trudimo se da bude što bolje i bolje. Da nas ima što više. Vidite kako je vreme. Sve nas manje u drugom stranu ima. Ovako, bar ovo što nas ima, ovde što smo. Dajte da se družimo, daj da se veselimo, daj da nam prođe dan. Ko želi da se upiše, može da dođe, to je u Samcu. U Samcu nam je prostorija od piljare. Da. Od 9 do 1 svaki dan. Eto, i vi se tu okupljate, družite. I kao što ste rekli, imate i zaista kvalitetna predavanja, izlazi vam u susjeće medicinski radnici. Što se toga tiče, da. Evo, trudimo se sad da dođe čak i... Razgovarali smo sad, tačno još se ne znali sa Ađu da bi došlo za... Mislim, oči i ušnje aparatu. To smo imali kad sam ja bila prezidica, ali nije na odmet. Ali još uvek je to u prigovoru, mislim, u pregovoru. Ne možemo da kažemo da sad tačno, ali i radi se i na tome.
Ovo danas je ginekolog, je li tako? Danas je Jelena doktorka, biće ona ginekolog, ona dolazi. Tako, malo po malo. Da se tako, doći će i pričali smo da će da dođe i Bogdanović, da vidimo i sa snijega da razgovaramo opet i o tome da priča, mislim, o dojkama i o to, te stvari što on s tim je stručno. Ovo je mesec borbe protiv raka dojke također. Ali onda to više nije samo za naše članove. Ovde koristimo priliku sada. Dakle, mogu da dođu na ta predavanja. Zovemo uopšte komšije naše. Kogod želi da dođe, nije bitno da ne članiva i da rada. Vrata je svima otvorena, koji god je došao. Da iskoriste taj deo kao što država daje nedeljom. Znate, nedeljom ovi pregledi što imamo, zaista dobri i ovo treba iskoristiti. Da, bit će i ove nedelje organizovani besplatni preventivni pregledi. Naravno, mi ćemo naše gledalce blagovremeno informisati o tome. Jeste. Rekli ste, predstoji vam u novembru, potom hoćete li na pauzu ili nema pauze? Mislite pauzu treniranja? Tako je. Ne, do zadnjeg dana. Svakog utorka pionirke treniraju pikado. Dok naši bacači kugle, šahisti, nismo videli da li treniraju, ali uvek treniraju. Uvek ali bitno je da dođu sa nekom. Da, treniraju šahisti. Dok bacanje kugla, to ne znam kako i gde to treba i mesto gde da, mislim, u školi. Ali šah, to treniraju non-stop svakodnevno. Imali smo dobrog šahistu. Svakodnevno. Izgubili smo ga nekom, Bog da dušu, lako, umro je mlad čovjek. E, sad se borimo za nove članove da preuzmu, dok što se tiče pikada, po 5 žena takmići, a kuglu, šah i ovo takmiće po 3 takmičara. Tako da nas uvek ima 11 takmičara. I verujte mi, sad smo bili u Majdanpeku skoro, bio je on na redu, osvojili smo drugo mesto. Tako da nikada nismo bez nagrada, ali to je borski region. Drugo, ali s obzirom na to da ima, pomenuli ste malo čas, 12 ekipa, osvojiti drugo, bilo, treće mesto, zaista je veliki. Vrlo retko i prvo kad smo promašili. Ali do trećeg se daje diplome inače. Da, da. Samo zahvalno. Tako da smo izuzetno zadovoljni. Ja sam se specijalno iznenadila, verujte mi, ovde ispod imam nekoliko recitacija koji sam ranije recitala. Da li je bio srbista u žiriju? Bio je. Srbista u žiriju, folklorista i ne znam da li neko sa televizije njihove je bio, za folklor imamo i lepi literalni rad. Imamo i literalne radove. Prošle godine smo dobili literalni rad, nagradu, drugo mesto, je li tako? Da. Ne znam gde je bilo, u Zaječaru. Jel ste vi recitovali pesmu? Ja. E, pa evo možda za kraj sa našim gledaocima da podelimo zaista lepe stihove. Lepi, da. I jako lepo reći. Hoćete na kraj, zadnji stih. Evo, jako lepo reći. Ono što je ispostavljeno. Da, one su me mnogo pohvalile. Kad su one rekle, znate, mi smo žene. Jeste, i kad žena ženi kaže i udeli kompliment, onda je to. Ono što je, ne može da se... Kaže, na Brestom kiša neprestano lije, kao što je nekada lila. Sve je razoreno, ništa ko pre nije. Strašna kiša sve u crno zavila. Nema čak ni bure, gvozdane krvave, već oblaci jure, da ko psine svi smo s kišom iznad Bresta. Istrunu, nestanu, u morskom bezdanju, daleko od Bresta, koji i sam nesta. Divno, zaista. Hvala vam što ste bile gošće ovoga jutra i zaista vam želimo od srca da još dugo, eto, donosite. A da dođete da nas čujete kako pevamo. Mi smo možda sirotinji onako, ali u duši smo jako dobri i veseli. Tako je, veliko srce i najveće bogatstvo. Široko nam je srce. Ali i da dođete, da obećujete. Obećavam. Uvek imamo posluženje. Koji god je došao, nije otišao bez kafa, bez grickalice, bez soka, nije važno koji god došao. Smalazimo se. Iako nismo još uvek ni od RTB, ni iz opštine dobili. Ali nema veze, nije važno. Novac dođe i prođe. Ali mi ostajemo. Đurđe, da nam obećaju da će doći za 8. mart. Moj kolega po sportu obično dođe, Vranov. A mi da im obećamo da ćemo otpevati pesmu s kojom smo osvojili isto treće mesto. Jer danas je niste mogli čuti. Prelepa je. A mi vam obećavamo, nas dve, da ćemo to prirediti kada vi budete došli na otvaranje izložbe. E pa, ništa, ostaje da ispunimo običanje. Imamo jednu jako lepo pesmu što se njoj sviđa, Jablan. I mi. Jeste. Mnogo je lepa pesma. Mnogo je lepa pesma. Verujte mi, kad smo otvarali jednu mesnu zajednicu, čak nam je i verski poglavar pljeskao. Divno, ja vam neću pljeskati sada, ali svakako vam čestitam i naravno želim vam puno uspeha i u daljem radu i eto da još dugo budete ovako veselo. Hvala sine, da doživite i naše godine i da prođete i sve to, mislim da Predrag ima unuku, ja sam parababa već. Eto, svaka čast. Hvala, ostanite još malo sa nama, mi ćemo pozdraviti i kolegu Ninoslava.